Veliki pozdrav svim ljubiteljima američkog futbola, dobrodošli u novi SK NFL podcast, a ujedno i studio posvećen početku nove NFL sezone. Evo, stigao je septembar, čekali smo dugo, ali na kraju dočekali ono što najviše želimo, a to je nova NFL sezona. Tu smo Šone i ja, standardni tandem, naravno, a ko bi drugi nego mi onako da otvorimo, da razbijemo šampanjac brod. Tako je. I to kakva prva utakmica nas iščekuje. Prižat ćemo o tome, imamo jednu grafiku i najavu svih utakmica koje vas očekuju u prvom kolu na kanalima Sport kluba. Prižat ćemo uopšteno nekim našim očekivanjima, ali onako prvo da sumiramo neke utiske. Pauza je bila duga, draft je bio zanimljiv, free agency je opet bio ludilo, sve se izdešavalo i sad uplovljavamo u novu NFL sezonu. Šone, koje je tvoje mišljenje ovako kada pogledaš šta se sve izdešavalo prethodne godine? Ti i ja smo, mislim, najviše potencirali da je bila najneizvesnija ikada, jer baš se izdešavalo mnogo stvari koje nismo očekivali. Mnogi utakmice smo radili na jedan posed, bilo je produžetaka, imali smo utakmicu više, u play-offu je bio haos, ja mislim da je svaka utakmica bila neizvesna, gledali smo stvarno spektakl, bukvalno svake nedelje. Super Bowl je takođe bio dobar, imali smo Bengals u Superbowlu, mislim, to stvarno niko nije očekivao. Da li je ova godina može da bude bar približno kao ova prethodna? Pa mislim da ide u tom pravcu. Mislim da ide u tom pravcu. Evo sad, kad si pomenuo tu prošlu sezonu, ako se sete gledaoci, sećamo se ove ekipe koje su bili favoriti, 11 pobjeda, 12 pobjeda. Bilo je, znači, malte ne do pred kraj zadnja tri kola se nije znalo još ko će u play-off. Znači, zaista je bila uzbudljiva sezona i onda, naravno, taj playoff. Da, treba reći da ona wild card runda i nije bila nešto, ali divisional je bio neverovatan, sve četiri tekme su bile ludilo, tako da ja mislim da nas to očekuje u novoj sezoni. E sad, šta je ono što je suština nakon drafta, kao što si rekao, i free agency, moj utisak je, a mislim se tu svi slažu, da je u AFC-u potpuno ludilo, da je sav, ne sav, ali veći deo kvaliteta skoncentrisan tamo, tako da tamo će biti onako krvi do kolena, do poslednje kola, neće se znati ko će u play-off. Recimo zapad, na zapadu AFC-a, mislim, no, sva četiri ekipe zaslužuje onako po imenima trenutno da igraju u play-offu, što nije isključeno. Ali mislim da će to biti onako ono što će obeležiti ovu sezonu. U NFC-u je nekako manja konkurencija, ali daleko od toga da neće biti jakih tekmi. Da, pričat ćemo onako kako budemo prolazili kroz utakmice, imamo grafiku za utakmice koje prenosimo na kanalima Sport kluba, a pričat ćemo i o ostalim parovima, nije to ništa manje važno, pa da se dotaknemo malo tih divizija o kojima si pričao. Slažem se, AFC je bolestan, NFC je onako, ima par tih veteranskih ekipa, par ekipa koje mogu da napravi iznenađenje, mlade ekipe, kao što je na primjer Philadelphia, ali kada uzmemo divizije ovako, ja mislim da samo na jugu AFC-a možemo da očekujemo dve ekipe. Mislim, ostatak ove dve druge su slabije. Generalno u AFC-u tri ekipe ne vidim nikako u play-offu, ne znam da li se ti slažeš sa mnom, to je smešno, mislim da su samo tri ekipe od 16, to su Jaguars, Texans i Jets. Ostatak, ne moš pojma šta da očekuješ, sve može da se desi. Eto, možda čak i Brownsi koji su izgubili Deshauna Watsona, to je možda onako bila priča, čekalo šta će NFL uraditi po tom pitanju nakon što je Watson dobio bolesne pare. Na kraju 11 utakmice. 11 utakmice je mnogo i Jacoby Brissett, s obzirom da si ti simpatizer Patriota, sećaš se kako je on igrao, bio je starter u Coltsima, nije to bilo ništa spektakularno, sada će on igrati tih 11 utakmica, mislim da su tu malo pucali sami sebi u nogu Brownsi kada su uradili šta su uradili da se reše Bakera Mayfield. Ali polako, dajde, doći će sve na svoje, da mi krenemo ove najave prve utakmice koju radimo, koja nas očekuje od 2 časa, a to je Buffalo Bills protiv Los Angeles Ramsa. Ramsi su osvojili Super Bowl. Znači, taj neki njihov recept dovođenja veterana, trejdovanja pikova prve runde za već dokazane igrače, se na kraju ispostavio kao dobar biznis plan. Sad, ne znam kako ti to gledaš, ja volim kad se ekipa podmlađuje, kada pravi svoje igrače. Ovo što Ramsi rade, ja mislim da nikad nije bilo uspešno do Ramsa. Možda Buccaneers, Madonna imaju veliki deo isto svojih igrača. Da. Ovako kada pogledam, sve što su oni doveli, ispostavilo se kao pravi potez, na kraju uzeše Super Bowl. I ne samo da su uzeli ovaj Super Bowl, nego su i pre 3 godine igrali u Super Bowlu, to ne treba zaboraviti, po istoj matrici, isto da. Je bila priča i dovođenje i pravljanje ekipe od veterana, sad su to nastavili. Ove godine su otišao je Von Miller, ali da. Je došao Bobby Wagner. O, da. Dakle,
pro bowler za pro bowlera. I ono što je vrlo zanimljivo, oni su ostavili prazno mesto u slačionici sa brojem 3, dakle, čeka se Odell Beckham da donese odluku, ali oni su ostavili mesto za njega, čekaju kada se vrati. Tako da, mislim, kao što si rekao, najmlađi trener u ligi ikada i najstariji tim, onako jedan paradoks, ovaj, ali kao što si rekao, funkcioniše i oni su i dalje favoriti. Mislim, ovo priča je cela da, da ova utakmica koju ćemo gledati od sada od, za, za, za nekih 45 minuta, da, ovaj, kako se zove, da možda bude i poslednja utakmica u sezoni, to ako može da bude i Super Bowl. Da, e sad, ajde da se malo dotaknemo s druge strane Bilsa, jer si rekao da to može da bude Super Bowl, i prošle godine to mogao da bude Super Bowl, mislim, eto, ta neka pravila u play-offu za produžetak su možda na kraju poslala Chiefs-e u finale AFC-a, ali Bilsi su dokazali valjda prošle godine, ako se slažeš s mojim mišljenjem, da su zreli. I ofanzivno su bili jako dobri, eto, možda taj savršeni spoj Mahomes, Kelsey, Hill, ta, taj trio, je odradio svoj posao na kraju, Novčić je odradio svoj posao, mislim, to ne mogu da pripišem ničemu osim sreći, a pravila su takva da ko da prvi taš da on taj pobedio, i Chiefsi su to uradili, Bilsi su opet otišli kući posle duela sa Chiefsima, ali ove godine čini mi se da su Bilsi rešeni da budu najbolji tim u AFC-u. Ide malo na ruku što su se Chiefsi raspali, mislim, po znacima navoda raspali, otišao je Terry Hill. Po mom mišljenju to je velika stvar kada tim izgubi najproduktivnijeg hvatača kog ima. Kelsey je tight end, pa neću da kažem najproduktivnijeg igrača, ali Terry Hill je definitivno bio najproduktivniji hvatač u poslednjih 5 godina, to je svaka godina preko 1000 yardi. Možda čak je imao i par preko 1200-1300. Postiže touchdownove. Tera odbranu da baci fokus malo i na njega. Sve se to sada promenilo za Chiefs-e. Rekao si u AFC-u, nekako mi deluje da je konkurencija sve jača i jača. Druge ekipe isplevavaju i za Bills-e se nekako otvorila priča da, da oni mogu da budu tim koji sad može da kaže bili smo u play-offu posljednje 3 godine, bili smo u finalu konferencije, sada je vreme da napravimo iskorak, sada je vreme za taj sledeći korak. Šta je problem za Bills-e? To možemo pričati. Otišao Brian Daboll. Koliko je to problem, ne znam, jedva čekam da vidim ovu utakmicu i da vidim da li odstupaju od filozofije. Daboll je unapredio Alena i napravio ovaj napad koji smo mi gledali. Mi sad svi pričamo, taj napad grmi, taj napad je najbolji, ali da li će se nešto promeniti odlaskom Dabolla, koji je sad u Giantsima? Da, pa ja ne verujem da će se puno promeniti, mislim da je Josh Allen stasao onako, baš se videlo i u ovoj predsezoni, ono jedinoj utakmici, onom jedinom drive-u kojom je igrao. To je meni ličilo kao neka Tom Brady, onako kad izađe u trećoj nedelji predsezone, pap, tri pasa, touchdown, ajmo, idemo na klupu. Tako da ne verujem da ovo može nešto utiče, sem toga oni su doveli kao zamenu bivšeg njihovog trenera quarterbackova, tako da mislim da tu nema nikakvih problema što se toga tiče. Mene svi kad pitaju ovih dana ko je favorit broj 1, ko osvaja Super Bowl, ja kažemo ko istopa Buffalo. Mislim, to svi kažu. E sad, onda sam ja posle malo razmišljao, pa kažem, pa čekaj, da li je zaista to tako? I nešto mi pada na pamet. Pada mi na pamet, eto i prošle godine pomenuo si tu utakmicu protiv Kansas City Chiefs, oni su to bili dobili. Oni su morali da uđu u konferencijsko finale. Ko zna šta bi bilo do kraja, verujem da bi oni uzeli Super Bowl, da Ramsi ne bi bili šampioni, da su oni prošli. Ali Maler, znači oni su malerozna franšiza. 30 godina. 30 godina, znači 4 Super Bowla za redom, 4 izgubili. Ovo kako su izgubili od Kansas City prošle godine. Znači, samo mi to, ja se bojim da se neko od ključnih igrača tu ne povredi. Znači, i da sve krene niz vodu. Dobro. Oni su napravili neke promene u odbrani onako. I dalje im je, Devious White je povređao, neće igrati prve 4 tekme. Tako da ima tu onako, znaš, nije to sve, mislim, zamenili su malo i hvatače. Yes. Treba to reći, nije da. Tu Sanders, nije tako tu je. Beasley, ali tako su napredili ono, svoj projekat, a to je McKenzie, koji će biti u slotu sada. Videli smo šta može Davis s polja, on je prošle godine protičio se dao 4 touchdown. Mislim da si igralo dalje, možda bi dao i 5, ali definitivno kad je fokus na drugoj strani, na Stefonu Diggsu, neko mora da prosperira. I ono što je mene malo začudilo, doveli su OJ Howarda iz Tampe i pustili su ga. To mi je onako bilo, ok, imaju dosta na Noxa, to je taj tent da, koji sad, je bio dobar prošle godine. Sad ti je vez da su ga potpisali Noxa, evo posle 2 godine, znači odlučili su, dobro, vratno malo uticalo ovo sa bratom, potpisali su ga na 4 godine, 56 miliona, znači Nox je zakucan tu. Je, pa 8 touchdownova imao prošle godine, to je jako produktivno za njega, plus je dobar bloker, jako važna stvar. I imaju 3 dobra beka, tu je i
Ajde da kažemo da je prvi Singletary, da je drugi Moss, a vidjet ćemo kako će se snaći brat. Brat, Buras dolazi, ja mislim da će Cook da izbaci obojicu. Da, ja Cook, mislim... Cook, mislim kao i njegov brat je ono overall najkompletniji tubek, ali je ono još uvek mlad i nedokazan. Ako dobije šansu malo više da igra, verujem da može da se izbori, ali imaš troglavo čudovište, imaš ono Kerbera u backfieldu. Mislim da nije fair za ostatak lige. Bilsi su jako dobri, tim ono što mene samo plaši i LT jeste da taj zamisao ne bude ofanzivna onako kao što je bilo dok je Dable bio. To svaka promjena, pa čak i najmanja promjena zna da poremeti neke stvari. Daleko od toga da mislim da oni neće u play-off, daleko od toga da mislim da oni neće usvojiti diviziju, jer mislim da su prvi kandidati nisto u UFC-a, samo mi nekako deluje i taj maler u kome pričaš, da može da se desi kroz play-off u UFC-u, ti mora prođeš, mislim da će ove godine čak i wild card biti teža utakmica nego prošle godine. Da, jer prošle godine nekako je delovalo koji bi u wild cardu Raiders i Steelers. Steelers su onako izgubili lagano, Raidersi su se nešto borili, ali nije to bilo to. Mislim da može to da se promeni ove godine. S druge strane, da kažemo nešto promenama Ramsa. Otišao je Whitford kao najstariji starter na poziciji levog tekla, ali menio ga je Notboom i prethodne godine i bio je skroz ok. Da kažemo da Odell Beckham nije tu, da su Vuca poslali u Tennessee i da su doveli Alena Robinsona, koji je sa Bortlesom, sa Folsom, sa Trubiskim imao 1000 yardi, ne vidim razlog zašto ne bi imao 1000 yardi sa Staffordom. Cooper Kupp je tu nakon trostruke krune, koji je pre njega imao Steve Smith, pa pre njega ko zna ono koliko unazad neko. Znači, bukvalno 20 da. Godina je skoro prošlo da hvatač predvodi ligu po yardima, touchdownovima i hvatanjima. Sjajna sezona za Coopera Kuppa. Akers je tu, on je uzo trojku, da znaš, i neće da je da Beckhamu. Jel' tako, a? Da, ne odgovaramo na poruke. Mislim, tako pišu. pa ćemo da vidimo šta će tu da se desi, ali mislim da oni čekićaju onako, čekaju Beckhama, čekaju do poslednje sekunde, jer im on treba tipa za decembar, kao prošle godine. Kao stvari, prošle godine. Decembar, došlo. Januar, evo ga, playoff, ti nam trebaš, ako se oporaviš, to je to. U principu ekipa je ostala ista, defanzivno rekao si Bobby Wagner, toliko probolova all pro timova i konstantnosti da dobiješ u boksu, u odbrani, sa onom defensivnom linijom. E sad ćemo videti malo da li mi je, ti uvek pričaš o to, taj je onaj championship hangover, Super Bowl hangover. Mm-hmm. Ne znam da li je ovaj, za njih mamurluk ili je bezobrazluk sad, pošto video si šta se sve dešava, Aaron Donald mlati Bengalse kacigama po treningu. Koliko, znaš, da ne bude ono da im je malo udarila slava u glavu, to može da im se obije o glavu baš. Sigurno, da. To može apsolutno se desi. I kao što kažeš, ovo što smo videli u predsezoni, nekako ide u tom pravcu, znaš. Nekako čini mi se i Stafford je taj tip Donald, eto, oni čak i razmišljaju o penziji posle ovog Superbola. Moguće da je ono, da će biti varijanta, daj lagano ljudi, pa šta bude. Da. Tako da ne znam, ali dobro, tu je Sean McVay. Znači, jedino mi on uliva nadu da to neće biti hangover, zato što je stvarno fanatik. I mislim da su se dogovorili ono kao da ne bude previše zezanja, nego da se igra ozbiljno, tako da verujem da će tako i biti. Da, baš to. Ništa, možemo da dobijemo grafiku još jednom. Znači, prva utakmica, otvaranje NFL sezone ekskluzivno na Sport klubu 1, 2 časa 20 minuta, LA Ramsey, Buffalo, Billsi. Koja je tvoja prognoza? Te prognoze su uvek, ma Billsi će da dobiju to. Dobro. Dobit će Billsi, da. Ne znam. Da. Znaš šta, prošle godine Ramsey su igrali slabo na početku, je tako, ali kad su uhvatili priključak, onda je bilo bolje. Sjeti se, radili smo zajedno na San Francisco i Ramsey, kad smo pričali ono, to je možda to kad su ih ulupali 49ersi, od tad se nešto promenilo i onda je došao i Miller, došao i Beckham i onda su oni krenuli. Tako da ja verujem u Billse ovde. A druga utakmica, to jest sledeća utakmica koju ćemo prenositi, imamo dve u terminu od 19 časova. Ovo je svake godine derbi, bez obzira da li Miami ima jednu pobedu u sezoni, pet pobeda ili 10 pobeda. Dolfinsi i Petrioci uvek igraju zanimljiv meč, naročito na Floridi. Ovaj meč doduše nije na Floridi, ali da kažemo da su se neke stvari promenile. Od 19 časova na Sport klubu 3 gledamo Miami Dolphins i New England Patriots. Sad ja ću malo o Dolphinsima, a Patriots ću da ostavim tebi. Što se tiče Miami Dolphinsa, promena je krenula prvo od dovođenja glavnog trenera, koji je bio koordinator trčanja u San Francisco 49ersima, koji je zamislio celu onu šemu Shanahanovu, savršio je sa silnim motionima, pulovima i raznoraznim čudima, a sad stvarno ima oružje da to uradi u Miami. Onda su doveli Tarika Hilla. Znači, bukvalno sam bio
šta, da li sanjam ovo ili šta se dešava. Terry Hill dodao Mahomes i da dođe da igra sa Tuom. Tuom koji je možda najveći znak pitanja ovde u ovom timu. Odbrana je godinama konstantna, godinama im je dobra odbrana. U napadu su doveli Teron Armsteada kao levog tekla, to je velika stvar. Ofanzivna linija je jaka, Gesicki je jedan od boljih tight endova u ligi. Waddle je pokazao prošle godine da je jedan od najboljih rukih hvatača bio i verujem da će nastaviti da prosperira. Poslali su dva svoja prethodna projekta na hvatačima. Mislim, i dalje čekuju, ja mislim, Prestona Williamsa, ali Devonte Parker je baš u New Englandu. Tako je. Ali ovamo Terry Hill i Waddle, to je, znaš, ono, mnogo brzine. I onda ova četiri ludaka u backfieldu. Da. To kako su skupili i to je ta ideja, i ovo što si rekao. I to je ofanzivni koordinator, mislim, da, koji je, ono, na celu tu šemu doveo, ajde da kažemo, Mostert je njegov igrač. Da. Ja verujem da je Mostert igrač koji može da napravi čudo, njemu samo ovaj sistem odgovara, tamo je igrao u ovom sistemu dobro, on ne može da ostane zdrav, to mu je problem, da, ali ovdje igrao jako dobro. Miami je ono na papiru, sada kao što su Brownsi možda bili pre 2-3 godine kad smo pričali, a Cleveland može nešto da uradi. Mm. Samo sve zavisi od quarterbacka, kao što je bilo i tamo. Da, mada tu je dobro izgledao u predsezoni, da ti kažem. I ono na trenzima i ono što pričaju Terry Hill, da su već ostvarili vezu, Terry Hill ga je hvalio, znam da je čak i znamo zapravo, ono, sećamo se da ga je poradio s Mahomesom, da, mislim, malo je preterivo. A misliš da nije to ona narodna, svaki ciga svoga konja hvali? Pa ima, naravno, mislim da je preterivo, apsolutno, mislim. Ali slušaj, mislim, tu je jednostavno nije imao dobru šansu, da se ne lažemo, mislim, evo sad si pomenuo kakav upgrade su napravili, e, sad ćemo da ga vidimo. Ovo je sad stvarno biti ili ne biti, znači ili si stvarno šmekjer ili si bast, ono kao što si bio, mislim, 2 godine, mada u prošloj zoni čak i solidno ono odigrao, ali jest, kažem, nije imao s kim da igra. E, sad imaš prijatelju, pa je da vidim. Baš to. S druge strane, Patriotsi prošle godine u rebuildu, pa u playoff. Bilo onako malo čudno, oni su još jedan tim iz wild carda koji se izbruka u playoffu, jer su dobili, bilo se, dobro, bilo je mnogo vetra, ali dobiše jednu tekmu, bilo je 1-1, očekivalo se da bude malo bolje, bili se su bili na papiru i u realnosti bolji tim, ali onaj odnos snaga, to baš nije viđeno. Ove godine, mnogo problema. Otišao je McDaniels da postane glavni trener u Raidersima, ostala je praznina na poziciji ofanzivnog koordinatora i bile to... I dalje onako, je praznije. Da, i dalje praznije. Bilo je to probao da zalepi, Purpena je radila, ali ništa. Pa, Patriša malo, pa Joe Judge malo, a sve to Aminu je Bill i na kraju meni je nekako delo da će Bill to da preuzme na sebe. Nemam pojma. Da prepusti defanzivnog koordinatora sinu. Znaš kako, da, znaš kako, ima to smisla, zaista. Znači, da pošleš čoveka koji ti je bio defanzivni koordinator, koji ti godinama zvao defanzivne akcije, da ti sad bude ofanzivni koordinator. To je onako prilično inovativno, da se ne lažemo, i hrabro. E sad, da li će zaista Patriša to raditi? I mislim da to zaista može biti dobro. Čovjek koji potpuno kapira odbranu, znači može sasvim normalno da poziva akcije za napad, ako se slažeš. Pogotovo neko koji je bio i glavni trener, a to su bili i oni i Joe Judge, jeli? Znači, mada, moram odmah se ogradim da je Judge meni baš bio čudna priča na poziciji glavnog trenera. Ha, dobro, da, on je specijalno. Možda je on lansiran na poziciju prerano. Nije se dovoljno iskalio. Kažem ti, poslao ga bil na kaljanje i sad dođi vamo pa ćemo da pravimo show. Tako da, što se toga tiče, ja čak se i ne plašim previše. Međutim, mislim, sa Bilom zaista ne znamo šta možemo da očekujemo. Zaista, mislim, ovo što je bilo u predsezoni je bilo jako loše. Sećamo se drafta, sećamo se, on se zezao sa svima. Zaista, mislim, ti njegovi izbori. Evo sad, ne znam, iz poslednjih 5-6 godina svi ti izbori prvog pika su otišli, niko nije tu. Znači, prosto neverovatno. Ali onaj free agency od prošle godine koji je obavljen je zapravo temelj tima i on je ostao. I na tome se on bazira. Bazira se na nekoj tradiciji, na nekom sistemu. Ali, mislim, i po svima Patriotsi nisu ni u prvih 15 favorita. Ajde da kažemo neke najveće promene odnosno na prethodnu godinu. I dalje je tu ovaj put sophomore quarterback, Mac Jones, koji je prošle godine imao respektabilnu ruke sezonu. Ofanzivna linija radi posao. Damien Harris je jako dobar bek, iskreno. Da. I Ramondre Stevenson isto. Tako je, mislim da Harris može da nosi backfield i da očekujem, ja lično očekujem preko 1000 yardi lagano za njegove sezone. Dva dobra tight enda, gde je Henry malo pokazao više u crvenoj zoni, ali očekujem dosta od slotova, mogu da kažem. S poljem je i dalje problem, Nikhil Harry je otišao tradovanje u Chicago. Ne znam koja je ideja, ko da igra spoja, da li Parker. Pa ili Parker, pa dobro i Born. Pa da, s tim što je Born onako malo više za slot kao i Agolor. Pa su mi to onako najveće znakovi pitanja u napadu, u odbrani, pazi, u posljednje 2 godine da izgubiš top, pa ja mogu kažem top 10
cornerbackove, dva si izgubio. Da. JC Jackson je otišao u Chargers, otišao je Gilmore prošle godine, još je bio tradovan u Karolinu, pa je sad prešao u Colts. Tako da su obojcu tu u AFC-u, ono, nije dobro ako igraš protiv njih, plus ostao si, ok, Bill zna da izmisli da napravi igrača, to ne sumnjam. Godinama se to dešavalo da dođe neko iz druge ekipe i bude boje. Malcolm Butler se povredio, on je trebao da bude starter, povredio se za sezonu. Znači, tehnički si izgubio trojicu u odnosu na prošlu godinu. Da li misliš da je to neki pad sada, ako overall gledaš odbranu u NFL-u, u rankingu, tvoja odbrana je slabija nego što je bila prošle godine. Imaš ti dalje tu dobra neka imena, ali mnogi igrači će morati da se dokažu u ovoj prvoj sezoni. A raspored nije baš lak. Da, dobro, mada što se tiče kornera, to su i od prošle sezone dva kornera koja su bili takođe dobri. Mills i Jones. Imamo i ruke još jednog Jonesa, koga pravi novog vrhunskog cornerbacka, Phillips i Dagger kao safety, tako da što se tiče te zadnje linije odbrane, to i dalje sve je onako sasvim korektno da se, kaže, da se nalažemo. Defanzivna linija mislim da je onako prilično jaka, očekujemo od Barrymora ovu sezonu da prošlogodišnji ruki sa Alabama, očekujem da on eksplodira ove sezone i da bude praktično vođa, nije mogao tok i bio ruki, tako da mislim linebackerska linija Donta Hightower više nije tu. To je slabije, tako i to smo ti ja pričali na draftu mnogo, ti si se baš onako nadao, bilo je prostora na toj poziciji, ostaše dva najbolja linebackera, međutim, nije se desilo. Međutim, strange love. Da, desilo se strange love, da. Pa dobro, da, eto, tu možda malo slabije, ali dobro, ima, ostalo je i par igrača koji su tu, znaš, godinama već i ja mislim da na to bil računa. Tako da, generalno, Patriotsi, zaista ne znamo šta možemo očekati od njih. Oni stvarno... Ajde ovako kad pogledamo ove dve ekipe, da li su ovo playoff ekipe? Mogu da budu? Ma mogu. U AFC-u sve može da budu. Da. Znači, mogu da budu, ali da li spadaju ono među najbolje ekipe, Patriotsi i Dolphins? Pa po imenima ne, nažalost. Da. Ne. Znači, više čak Dolphinsi. Više Dolphinsi. Na papiru, da. Na papiru su bolji. Da. Treba su igrati, naravno. S druge strane, imaš malo mlađi tim i veću konkurenciju, ali videli smo ako su prošle godine uspeli, ono, ne znam zašto ne bi ovaj. Sad, naravno, sve zavisi od tog rasporeda. Ko je bio u play-offu, ima teži raspored, tako ko je. Nije bio, idu malo lakše protivnici, pa to može da bude mala razlika. Ali svakako nemojte propustiti ovaj meč, pa ovo je rivalstvo veliko, pa isto kao AFC-a. Da, i ovo je malo te neotvaranje, mislim, dobro, mi imamo da, sad ovu tekmu večeras. Otvaranje nedeljnog programa. Ali da, ali u nedelju je to, da. Možemo grafiku opet da vidimo drugu utakmicu koja je on terminao 19 časova na Sport klubu HD. Imamo 49ers i Berse. E sad, nije baš neki ovaj, match-up, ali ajde da kažemo ovako, dve stare franšize i bogate istorije na obe strane, Berse u potpunom rebuildu. I ti neki hvatači koji su dovoljni, Kill Harry odmah povredio zglobi i operisao se i njega neće biti dugo, pokušavaju da nađu neke mete za Fieldsa, ofanzivna linija se raspada, moram tako da kažem, skupili su Leatherwooda kad su ga Raidersi katovali, to je onako bilo meni iznenađenje, momak bio sa Alabama prvi pik prošle godine. Nije igro najbolje, ali da odustaneš tek tako od prvog pika, to je meni uvek čudno. Mada vidimo da novi GM-ovi i treneri imaju neki rezon, to nije moj pik, seci. I dešava se to posljednjih nekoliko godina. Tako da, ok, malo su se pojačali, predsezona nije bila toliko loša, mada opet ja kažem predsezona ne igra se uglavnom protiv startera. San Francisco je izgubio isto par nekih igrača. Treba reći da ono što mene najviše plaši za San Francisco, izgubili su koordinatora trčanja. Njihova igra trčanjem uz Baltimore i Cleveland je meni najsavršenije trčanje koje imamo u NFL-u, pa možemo da dodamo tu posle New England i tako neke ekipe koje forsiraju trčanje malo više. Sada, da li će ostati isto, da li će se bazirati na istoj stvari, ne znam, ali verujem da je Shanahan jedan veliki mozak koji može sve to da iskoordinira. Da, ali da te prekinem, u stvari, ok, ostali su bez toga, ali po meni najveća promjena i rizik koji 49ers pravi je... Kotrbek. Tako je. Jimmy Garoppolo potpisao na kraju da bude backup za neke male pare, s obzirom da je pre toga imao više, oporavio se, koliko može da igra nisam siguran, ali Shanahan je taj lik koji uvek ima... Sjećate se kad smo radili kad je Garoppolo igrao loše prvo poluvreme, kad ga on samo poslao na klupu, kad je bacio dva interceptiona, bacio Nika Malensa. To je Shanahan. I on se ne pravda medijima, jao pa on sad kvotrbe, ne,
nije se osjećao dobro, izveo sam ga napolje, ušao ovaj drugi, ni on nije bio dobar, moramo bolje, kraj priče. Pazi, sve to u redu, ali sada vidimo Trey Lance. Da. Znači, Trey Lance bi mogao da bude ono što je Mahomes bio za, za Kansas City pre tri godine. Mislim, kada je, ali presedao je na klub prvu. I celu ovo iza startnog quarterbacka, ulazio je pomalo u igru, ono da. Videli smo šta može. I sad, ajmo, dečko, pokaži šta znaš. Da. Uz Shanahan, zaista i, ta, i ekipu koju ima San Francisco, to može da bude stvarno... Ima dobru ekipu. Da. Ima dobru ekipu. Malo se osula u odbrani, defanzivno. Izgubili su par igrača. Ajde da kažemo, i Kwon Alexander je otišao, ovamo je Žekvistki Tart otišao. Cornerbackovi godinama već onako pokušavaju tu neki podmladak da isforsiraju. Nisam siguran koliko su ubuli sve što su radili. D-line, mislim... To je ekipa koja je dala 4 defanzivna linijaša. Otišli su iz San Francisco i dalje su dobri. Znači, da. Neverovatno to je. Oni samo kao na pokretnoj traci i štancu. Dobro, svake godine su birali u prvoj rundi defanzivna linijaša. Da, ali mislim da i dalje to sve dobro. To me oduševljava. Ofanzivna linija i dalje jedna od okay. najboljih. To bih ovaj sa napomenuo. Tako imaju najboljeg blokera bukvalno u ligi u tight endu. Možda nije najbolji bloker, ali overall ako gledamo blokiranje i hvatanje, Kittle je jedan od najdominantnijih, samo da ostane zdrav. Juszczyk je najbolji fullback, imaju respektabilan backfield i da kažemo i Wilson i Mitchell mogu da rade posao, Debo Samuel može da radi posao, Ayuk i Samuel s polja. Znači, meta ima, ekipa je dobra, ja mislim da ovo nije nikakav problem za njih. Chicago Bears i ovaj, ja ono, laganih 1-0 za početak sezone. Za Trey Lance-a najbolja stvar igrati protiv ovakvog Chicago, koji u odbrani dao sve što je imao, samo im je Queen ostao. I Roquan Smith koji hoće novi ugovor, pa sad će kao se kladi na sebe i da igra za džabe još ovu godinu. Nisam siguran baš. Pa da, nisam ni ja. I vidjet ćemo Justina Fieldsa, isto quarterback koji igra drugu sezonu, samo što je on prošle godine igrao za razliku od Treja Lensa. Ali nekako ga je Negi namještao prošle godine, nije mu dao ceo playbook, pa, nije da, ga puštao dovoljno, rekli, novi Negi nije tu. Novi trener za Chicago, tako je, i to sad, znači, sad se, će se igra u napadu sigurno bazirati na mogućnostima upravo njihovog novog quarterbacka i to bi moglo da bude onako iznenađenje. Oni prošle godine, baš protiv San Francisco, sećam te tekme, da je Garoppolo nešto čak trčao, mislim da istrčao jedan ili dva touchdowna, ovamo moj Fields isto bio fenomenalan, to mu je najbolja utakmica bila, baš protiv San Francisco prošle godine. Da, baš me zanima šta će, ali ja verujem lagani San Francisco, to je neka ja moja isto, prognoza. Da. Ajmo dalje na 22-25, ova utakmica može da bude zanimljiva. Cardinalsi protiv Chiefsa na Sport klubu 3 od 22-25. Sada ajde da pričamo o promenama za Kansas City Chiefs i za Arizona Cardinals. Cela saga i priča prvo od Cardinalsa, Kyler Murray briše s Instagrama. Kyler Murray neće da igra. Pa onda dobiju ugovor, pa u njemu klauzula da mora da uči više. Pa on neće da uči, pa se žali. Pa onda oni skidaju klauzulu. Pa bla, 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 u svemu sve Kyler Murray, to nije dobro baš za slačionicu ako mene pitaš. DeAndre Hopkins suspendovan. Na početku sezone neće igrati 6 utakmica. AJ Green je drugi hvatač, doveli su Hollywooda Browna koji je drugi dan već završio u zatvoru zbog brze vožnje. Pustili su Christiana Kirka. Nekako mi deluje onako raspuštena banda. Tako mi deluju Cardinals. Svake godine igraju dobro do novembra, od novembra do kraja sezone. Da li će pobediti jednu utakmicu, ofanzivna linija, ništa, apsolutno nisu radili po pitanju pojačavanja tu, a imaju quarterbacka koji je nizak, koji ne vidi dobro preko ofanzivne linije i ne igra dobro kad je pod pritiskom. Defanzivno otišao Chandler Jones, koji ima najviše sekova od aktivnih igrača trenutno u NFL-u, od kada je ušao u ligu, što je po meni veliki gubitak. JJ Watt je već odavno prošao svoje najbolje igračke dane. Osim onog tog sekunda, ono, Simmons, Buda Baker, Murphy, ostatak ekipe, diskutabilno, defanzivno. Ofanzivno, sve to bi moglo da bude dobro, ali treba će vremena da se sačeka. Možda im ide na ruku što počinju ovako protiv Chiefsa, koji, mislim, Chiefs su meni uvek opasni dok god Mahomes igra. Ja verujem u Mahomesa za razliku od drugih. Verujem u Andy'a Reeda da može od svih ovih hvatača da napravi nešto. I on se na kraju odrekao Tyreeka Hilla, ali je doveo nekoliko hvatača. Neće oni biti Tyreek Hill. Možda će svi zajedno imati brojeve koje ima Tyreek Hill. Znači, Juju bi mogao da ima 1000 yardi u ovom sistemu. Valdez Scantling bi mogao da ima, šta znam, 600-700 yardi. Imao bi neku ulogu Semija Watkinsa ili ovog malog Robinsona. Mecole Hardman, od njega se očekuje da dođe do 1000 yardi, ili bar da bude između 800 i 1000. Travis Kelce će imati 1000, ja to potpisujem, to je ono kao dan. Ona koja je zdravo, on ima 1000 yardi i to je već 6 sezona za redom. To je produktivnost kakvu nikad nismo videli na poziciji tight enda.
nikada, znači u istoriji NFL-a. Ofanzivna linija se malo uigrala prošle godine, da kažemo da od centra na levo su rešeni, na desno tu imaju male probleme. Meni je backfield njihov problem. Tu se očekuje ovaj Edward Ciller da konačno počne da igra, mislim. Da, bila je priča na početku sada da je konačno zdrav, prvi put kao pred sezonom, međutim opet je onda imao neki problem. I ovaj, mislim da toga dosta zavisi, upravo si, da će Edward Ciller biti zdrav, ako on jeste, onda je to potpora. Ali ovo što si rekao, mislim, ja hoću da verujem i evo da kažem svima koji gledaju, nemojte nikada da otpisujete Kansas City Chiefs u ovoj eri. Dakle, od kada je Mahomes tu, ljudi, i sa Andy'em Reidom, kogod ovamo da dođe, to vam je kao što su bili Patriotsi nekada. Znači, to vam je nova najbolja franšiza u NFL-u. Sistem koji ostaje, znači, sećate se Brady-a, koliko je hvatača prošlo tu, pa je došao Randy Moss, pa otišao. Jel se nešto osetilo? Možda, ono, ne znam, utakmica ili nisu stigli do konferencijskog finala, ali playoff je zagarantovan. Znači, sistem, Andy Reid, Patrick Mahomes, kogod je tu, mislim, Kelce će se jednog trenutka penzionisti za godinu, 2-3 dana. Evo, živi bili pa videli, no. Patrick Mahomes bez Kelsija doće neki drugi tight end, to će sve isto da se gura do play-offa koč, ali ne zaboravite, Kansas City Chiefs, dva superbola za redom, jedan osvojen, prošle godine konferencijsko finale i ono što su izgubili od Cincija na šut, mislim, u poslednju sekundu. To. Četiri finala FC-a na Euroheadu, pa, e, to nije slučaj. Znači, mi se pričamo o Billsima, ali nemojte zaboraviti Kansas City Chiefs. Ili su broj 2 u NFC, odnosno u AFC-u, ili čak možda zajedno dele broj 1 sa Billsima. Pazi, ja čak mislim da oni neće biti prvaci svoje divizije, ali će ući sigurno u play-off. Jer će biti i bit će napeto u njihovi diviziji. I ove godine mi na papiru Chargersi deluju baš opasno. Šteta što u ovom terminu ne radimo njihovu utakmicu, jer oni igraju protiv Raidersa, ja mislim. I to je onako mnogo, mnogo jača utakmica. Ali... a sad da te prekinem. Da, a znaš, ovo me podsjeća sad kad si rekao, na tu priču sećam se, pošto je veći ton, znači da, svake godine, evo Billsi sada, znaš, na papiru, da. Evo ih Miami, evo ga Jetsi sad na papiru. E, ali došlo je vreme. I na kraju sezone, Patriots i sve Bill stoji. I Tomica prvi. Sve stoji. Sve divizija prvi. Ali došlo je vreme kad su Billsi bili prvi. Čekaj. Je došlo vreme, došlo je. Došlo, da, naravno, nema više Tomice. Da. Ali Andy Zapad, Reid, da, Mahomes i dalje. Moramo kažemo samo ovo, Zapad je jači nego ikad. Ja ne pamtim, a gledam 20 i kusur godina NFL, znači bukvalno od detinjstva, da je u jednoj diviziji si imao top 10, četvoricu top 10 quarterbackova. Da. Russell Wilson, pa Derika Kara moramo konstantanja da stavimo tu možda na 10. mesto, ali Mahomes, Wilson, Herbert, to je top 10. To su baš talenti. I dodamo Kara koji ima respektabilnu sezonu, a sad ima Devonta Adamsa, pa neće teže da mu bude sigurno. Znači, ova divizija je postala bukvalno preko noći ubedljivo najjača. Da. Ovo kad smo imali na zapadnoj diviziji NFC-a, bilo je okej, ali uvek je jedan tim bio onako, može i ne mora. Ovo su kompletni timovi. I moram da kažem da će Chiefsima biti najteže ove godine, iako od kad je Andy Reid tu, oni ulaze u playoff i od kad je Mahomes tu, oni dominiraju. Ali opet njima dajem nekako prednost. Defanzivno otišao je Honey Badger, sad nije tu Tyron Matthew. Secondary im se mnogo promenio, znači bukvalno ne znam šta će biti na poziciji safety-a, cornerbackovi takođe promena. U poslednjih par godina oni su dosta izmenili u odbrani. Odbrana im nikad nije bila, da kažemo, ona među najjačim u ligi, da se razumemo, ali su nekako kad je trebalo imali igrače i pravili promene. Ono, dođe decembar, igraju bolje, dođe januar, oni zategnu odbranu i nešto urade. Sad mislim da nemaju šta da zategnu. Mislim da je ovo godina, zbog tih ugovora silnih, zbog tog plana kakav je bio, mislim da je ovo godina kada će napad morati da bude još produktivniji. Znači, u Chiefsa ja sad očekujem 30 plus poena da bi oni dobili utakmicu. Mislim da su sposobni da daju 30 plus, ali svake godine imamo neku odbranu koja naleti i ne da im tih 30 plus. Ali svakako, to što kažeš prošle godine, 11 je bilo dovoljno za playoff. Da. Ja vidim za Chiefs laganih 11 pobjeda od 17 utakmica ove sezone. I... da, bez obzira na diviziju, da. Gde će biti klanje. Samo ne vidim dominaciju Chiefsa u AFC-u. Mislim da je taj pad već počeo prošle godine kada je tipa Tennessee imao seed broj 1. Dobro, pazi, ne možeš da sad ali ne moraš da budeš uvek prvi u AFC-u. Tako je. Mnogi timovi su osvajali, a da nisu bili broj 1 seed. I Patriots su kretali u svoje vremenu iz wild carda. Nisu pa jedini, dođe do konferencijskog finala. Tako da to ne mora ništa znači, ali ponavljam, znači ljudi, znači moramo da imamo to u glavi, da je to sistem koji je stvarno uspostavljen i ono, šrafovi samo izvadiš jedan, staviš drugi i to funkcioniše dalje. Reci mi, je čiji si dobio i ovo? Da. Dobro, slažemo se to. Ajmo dalje da vidimo šta imamo na grafici.
ova utakmica, ovo niko ne zna koja će da dobije. Ali ovo je pravi derbi i definitivno bi trebalo da budete uz Sport Klub 2 od 22.25 u nedelju, Minnesota Vikings i protiv Green Bay Packersa. Ovo je, ja mislim, nikad otvoreniji meč. Zašto? Packersi su izgubili svog najproduktivnijeg, ne svog, najproduktivnijeg hvatača u posljednjih 5 godina u NFL-u, jer Devante Adams je baš to. Ja nisam video, znači ne pamtim od Antonio Browna i njegovih 6 godina u nizu, da je neko bio konstantno ovako produktivan i u crvenoj zoni i što se tiče yardi i hvatanja, ko što je bio Devante Adams. Aaron Rodgers se navikao malo na to. Adams je takav lik da šta god da baciš u njegovom pravcu, maltene i uhvaćeno. Plus je dobar bloker, plus ima jedan od najsavršenijih startova s linije skrimiča. Sad umesto njega tu su deca i Lazard. Ali to nije baš onaj nivo koji je Rodgersu potreban. Ne sumnjam da će u toku sezone Rodgers uspostaviti hemiju. Ali seti se 1000 puta koliko kad su bili neki momci mlađi, kad on hoće da im baci loptu, oni ne naprave separaciju, okrenu se na pogrešnu stranu. Ne istrče 7 nego 5 yardi, šta radi Rodgers? Lopta u noge, lopta u aut. On je onaj kotrbek koji ne rizikuje. Neće ti da loptu ako nisi uradio šta treba. Jednostavno neće on u svojoj statistici da ima interception ili ono, odbranjen pas, zato što ti ne znaš da istračiš rutu, a vežbali ste 1000000 puta na treningu. To može da bude mali problem na početku sezone za Green Bay. Odbrana im je nikad bolja. Tako. Ja ne pamtim ovakvu odbranu da sam video. Znači, pa prošle godine biti, je bilo opasno. Specijalni tim im bio krš prošle godine. To je ono, to bi meni bio fokus broj 1, da sam trener. Specijalni tim. Nemoj da izgubimo zbog specijalnog tima. Napad je malo posusto. Bakhtiari se nije oporavio. Mada sam čuo neku izjavu gde on kaže da će biti spreman za ovu tekmu. To baš jedva čekam da vidim. Znaš, jer prošle godine isto bila priča, on i Ronnie Stanley, od, pa možemo da kažemo dvojice među najboljim levim teklovima u ligi, bila je priča prošle godine igraju obojica. Dve godine oni ne igraju. Nije dve, ali više od godinu i po dana. Ne igraju ni jedan ni drugi. Ove godine, ono, gledaju se pod lupom i jedan i drugi. Moraju da počnu da igraju ove godine. To će, ja mislim, isto biti veoma značajno. Što se tiče backfielda, igra trčanja bi mogla da spasi Green Bay, jer imaju jako dobro dva beka i, mislim, opet imaju MVP-a. Aaron Rodgers će napraviti tu razliku. Imaju mađioničar. Ja ne sumnjam da oni idu u play-off. Samo oni su bili 13 pobjeda ekipa, već par godina. Nisam siguran da će to biti ovaj godin. Minnesota prvatno se menja u boljem smeru. To mi je onako najveće unapređenje. Da kažemo novi trener, to je ono što je najvažnije. Tako je. Da, i to ofanzivni trener. Od jednog old school pristupa sa defanzivno orijentisanim trenerom, sada prelaziš na nešto totalno novo. Znaš, ja mislim da on može da iskoristi ovaj potencijal u napadu, a potencijala stvarno ima. Ti imaš Tilena koji ima ono touchdown po utakmici kad igra. Ok, posljednje dve sezone nije baš zdrav, ali ajde kažemo da očekujemo bar da se niko ne povredi. Justin Jefferson je čudo. Sjeti se, pričao sam to pre daft, ono je nerealno šta dečko radi. Prve dve sezone on ima 3000 yardi. I ide u pravcu da nastavi tako. Da. Znači Minnesota je ono, bukvalno Minnesota i Pittsburgh, kako znaju da izaberu hvatače, to je nerealno. Da. Znači posle Randy Mossa da ima Šol. Backfield, Dalvin Cook. Pazi, oni su birali Dixa. Da, i birali Dixa, između ostalo. Mislim, pa i Tilan Cook nisu ni birali, na kraju ispade jedna godina među najboljim hvatačima. Ofanzivna linija se poboljšala, defanzivna linija se poboljšala, baš su iz Green Baya doveli za Darius Smitha koji godinama igra dobro, ok, prošle godine je bio malo povređen, ali kad je na terenu, jedan na jedan, nightmare, on, bukvalno noćna mora, kao mi smeč, pravi sekove, ima obaranja, radi sve što treba da radi. Neće biti lako Green Bay, oni inače dele ove utakmice s Minnesota. Minnesota nađe način i pobedi, a ove godine, opet kažem, bolji neki sistem ofanzivno, njima treba budu zdravi. Minnesota, najveći problem ima što ovi momci. Znači, Dalvin Cook nije zdrav, Tile nije zdrav, oni moraju da nose igru, ofanzivna linija i secondary uvek imaju probleme s povredama. Sada to sve može da se promeni za Minnesota. Da, Dalvin Cook mora da ima mnogo bolju rezervu, kao što je Dallas našao za Eliota, prosto kako ovaj ne može da ovaj drugi može da povuče. Mislim da tu malo onako, malo je problem, ali mislim i ova priča da je prošle godine i zadnje dve godine zapravo njihov bivši trener nije bio u dobroj korelaciji sa Kazinsom, gde je prosto, to nismo mogli, možda da mi onako vidimo i čujemo, ali sad je isplivalo. I sad se videlo, a i čak i u toj situaciji Kazins je bacao, ne znam, preko 4000 yardi, bio jedan od najproduktivnijih čak. Ali malo je ta atmosfera trovala i sločionicu. No, sjeti se da i Dix bio, iako imao statistiku, bio on Kirk, ovo ono, jer je ovaj gađao malo više Tilena, pa prošle godine, znaš,
to je nešto što nije bilo dobro. Mora sve da, mora harmonija da bude. Da, da. Ja mislim da će to sad biti, da, mislim da to sad može da legne i što kažeš, mislim da to može da bude onako jedna vrlo opasna ekipa iz prikrajka koja da može da bude nova u play-off. Pazi, Minnesota je prošle godine imala veliki broj utakmica izgubljenih na 1%, da, kao da, i Chargersi da, pre dve godine. Mislim, pa i prošla realno. Toliko dobijenih mečeva nisu znali da privedu kraju. Tako. To je najveća promena ko mora da se desi njima. Ali svakako vidim Minnesota prošle godine im izmakao play-off, ove godine moraju da budu u play-offu. Jer džaba novci, džaba Justin Jefferson i toke pare u Dalvina Cooka i Kirka Cousinsa koji ima zagarantovani ceo ugovor, ako ti ne možeš u NFC-u koji je nikad slabiji da uđeš u top 7 ekipa. To je poražavajuće. To mora se promeni i mislim da je ovo godina promene ako će dobiti ovu utakmicu isto kao i Miami i New England. Ja predstavu nemam. Znači, bukvalno ne znam šta da mislim. Da, ovde nema, ovo je takvo rivalstvo da nema veze ko je domaćin. Ja mislim da nema veze, svako može da dobije svakog u ove dve utakmice i zato su zanimljive, mislim da su i zato stavljene ovako tako u prenos. Tako je, da, i mi smo rekli šteta, u tom terminu igraju Las Vegas i Chargersi, da, ali ova utakmica je onako... Ma ne bi ja menio s ovom, nego sa onom prethodnom, ali dobro, šta da se radi. Ajmo dalje na grafiku da vidimo Sunday night, ovo je možda onako nešto slabije. Prošle godine je ovo bila jako dobra tekma, isto bilo u prvom kolu. Da. I bila je jako dobra i tu su kao bi se odlučili da igraju igru Buccaneersa, bilo je mnogo prangijenja, bukvalno dva revolveraša na obe strane. SK1, 2:20, noć između nedelje i ponedeljka, Dallas Cowboysi idu u Tampu, igraju protiv Buccaneersa. Šta je sad problem za Dallas? Osuli su se kao nikad. Ja ne pamtim kad je Dallas bio ovoliko u problemu s povredama. Da krenemo ofanzivno. Startni levi tackle, najbolji kojeg imaju, da. Smith, ćao, prekriži, nema ga do decembra. Ovi novi momak kog su draftovali, kako se on zove? I obojica su Smith, ovaj je Tyron, a ona je isto na to nešto. Da li je Tyler ili tako nešto. Sve u svemu, oprosit ćete, novi momak će ga. Naučit ćemo ga. Ruki mora da se izbori. Ali gledaj, toliko dobar ne bi doveli Jasona Petersa. Doveli su njega da on bude tu kao osiguranje. Osiguranje ili starter, nemam pojma, ali izgubili su i Frederika na centru, izgubili su Lyle'a Collinsa koji je otišao u Bengalse. Mnogo su izgubili u ofanzivnu liniju koji ih je nosila godinama. Izgubili su Amarija Coopera koji je otišao u Cleveland. Izgubili su Gallupa koji se neće oporaviti bar još jedno dve, tri nedelje, možda i mesec dana celih od prednjeg ukrštenog ligamenta prethodne godine. Znači, kad pogledaš hvatački korpus, Washington je povređen, stavljen je na IR, on se neće vraćati do decembra. Znači, oni imaju CeeDee Lamba i Schultza i to je to. Imaju neke ono klince. Da. Mogu da se oslone na trčanje sa lošom ofanzivnom linijom protiv ekipe koja je top 5 u odbrani od trčanja poslednje 4 godine, koja ima brutalni front 7 i tu se ništa nije promenilo. Mislim da ovo nije dobar mismatch za Dallas Cowboys. Ne mogu da rade kao prošle godine što su radili u napadu, da se oslone na ta dodavanja. Trčati protiv ove odbrane Tampe, to nije baš najbolje rešenje. Nekako mi deluje da Dallas će biti u ozbiljnim problemima, baš zbog tih povreda, ako se ne desi neko potpisivanje nekog slobodnog agenta. Draft je bio defanzivno orijentisan poslednje dve godine. Bolje su u odbrani, to stoji, imaju par vrhunskih igrača, ne znam gde će staviti Parsonsa, deluje mi da će ga spustiti dole, a da će Bara staviti u sredinu, koji je došao iz Minnesota. Parsons je prošle godine imao dvocifreni broj sekova, on i DeMarcus Lawrence. Da kažeš ok, u odbrani Diggs je imao dvocifren broj intersepšona, ajde da ga vidimo protiv Brady-a i protiv ove mašinerije. Mislim, ja kad pogledam Tampu, s druge strane, ofanzivna linija je problem i za njih. Tako izgubili su i Jensena kao centra. I imaju oni malih problema tu. Ma imaju velikih problema. Ma oni imaju misliš da imaju većih od Dallas? Pa, malte ne isto. Ako sad pogledaš, evo, krenemo se od ofanzivne linije. Sjeti se što je bilo na početku, ne znam što se dešava s running backom koji je došao sa 30 kila viška. Dobro, nije došao s 30 kila. Da. Došao sa viškom. Ali mogu ti kažem nešto, kad smo radili taj draft, kad je Lenny Fournette došao na kombajn, šta je bila prva priča? Ali si debeo, koliko imaš kila? Šest novinara, to su Amerikanci, šest novinara ga je pitalo koliko imaš kila, koliko imaš funti. On je došao tada sa 245 da trči i rekao neću raditi druge drillove, istračiću samo 40 yard jer od ovih drillova ništa nije bitno. Došao je sa 245, istrašao 4-4 i 4-5 i svi su ovako tišinica.
zatišje. Zašto? Zato što je to najbitnije. On je dečko sa 245, što je ono, da kažeš, 110 kila. Dobro, dobro, u redu, razumem. Okay, sad imamo malo pobedio više. Pobedio si u redu, Leni, okej. Okay. Sad, da, sad imamo malo više kila. Znaš što je meni problem u Tampi? Što on ne dobija loptu? Tako je, tako je. To dobro. Mi je veći problem od bilo ali, čega, čekaj, da li je on u formi ili nije. Da, ali pazi se Tampa, da ne zaboravimo. Za Tampu, ključna stvar, praktično novi head coach. Todd Bowles. Gledaj. Je li tako? Okej. Okay. Praktično. Da. Ali ajde budemo realni. Ofanzivni koordinator je isti. Dobro. Isti. Dobro. Defanzivni koordinator je unapređen da bude glavni trener. Sve mogu okay, da ti kažem nešto. Okay, da, više, drugo... više poštuju njega nego Bruce Arians. Arians je onako jedna figura koju gledaš sa strahopoštovanjem, ali on ima drugi odnos sa igračima. Bowles je nekako ono, players coach. On je tu s igračima, stalno priča, šali se s njima. Znaš, svi su pored njega. Bruce Arians je diktator koji je veliki ofanzivni um i nekako je to prolazilo. Slušaj, on je dalje u ekipu. Svima njima treba jedan diktator, da ti ja kažem. I to je vrlo moguće. Dobar, ali gledaj, kako je kad si dobar s igračima. Mogu ti kažem, napad ima jednog diktatora koji je ispod centra. Jedino to. Ali diktator koji 12 dana nije bio tu. Oh, i neće da kaže što nije bio. Evo, sve ja sam se uplašio da je zaboravio da igra posle 40 godina za te dve nedelje. Slušaj, 12 dana je 12 dana u sred predsezone. Plus kengur na golu, ali dobro. Ej, gledaš šta? Definitivno mislim da Tampa, pa dovoljili su Julia Jones. E, slušaj, znaš prošle godine šta je bilo kad je Tennessee dovoljio Julia Jonesa? Bilo je kao Tennessee u play-offu, odnosno u Superbolu. I jeste bili su bez Julia, malte ne. Da, ali jedno je kada Julio baca Ryan Tannehill, drugo je kada Julio baca Tom Brady. Znaš, postoje neki igrači koji... Julio je prvo jedan veliki radnik koji nema baš sreće. Poslednje dve godine povrede ga satiru. A to mu je najveći problem. Ali ove godine se od njega ne očekuje da bude jedan ili dva, nego broj tri. I mislim da će doživjeti onu promenu kao Larry Fitzgerald koji je stavljen u slot u svojim kasnijim godinama kako bi manje trčao sprinteve. Jer njega more povrede mekog tkiva, zadnje lože. To je najviše ono što muči Julio. Ima 100 kila. Na 1,92 ima 100 kila, to je jako teško. I to ima i Larry. Stavili su ga u slot, trči kraće rute, otvara se u prostoru, koristi svoje telo, uhvati loptu, kraj akcije. Menja taj tenda, koji je i tekako, ja mislim da je dovođenje Julija će promeniti toliko taktiku da će se zaboraviti da Gronk nije tu. I tu je Breit, tu je on, Gadvina i Evansa držiš s polja ili pošlješ nekog malog spitstera s polja da istrči fade ili post. Neće se mnogo tu promeniti. Tampa mora da malo više trči. Mislim da je to promena. Odbrana malte ne ostala na okup. Imaju dalje dva brutalna linebackera, četvoricu brutalnih defensivnih linijaša. Znači, ja ne vidim kako ovo može da bude gore za Buccaneers. Znači, stvarno, Akeem Hicks je došao. Da, umesto Sua. Ali tu je Vita Vea. Čim imaju dva medveda, da, dva medjeda imaju u sredini. Baš ja očekujem kako će Dallas ovo da zaustavi. Jer seti se kad je Hicks zdrav, i Vita Vea, oni znaju da, za bull rush. Da, da, kod njih nema ono svim rip, ne, bull rush. Tu čak ni zik ne može da prođe. Ja razumeš. Da. Zato mislim da ovu tempo dobija Tampa i mislim da je Tampa jedan favorit iz senke, da će mnogi da pričaju povrede, Brady odlučio se penzioniše, pa se vratio, pa je neodlučan. Ta ekipa, razvodi se. Ja, ta ekipa je jedva izgubila. Ne, to su samo, kako se zove, žuta štampa, ono. Tračevi. Nije još sigurno, nego je kao da je ova priča da zašto je 12 dana bio tamo, da je sa Giselle nešto nije u redu. Zato što se naljutilo što se penzionisao pa se vratio bez dogovora. Da. Navodno, ali dobro, ne mora da znači. Da, ko je dobro, dao si jedan trač ovde. Da. To ti je bio prvi posljednji. Idemo na Monday night, daj grafiku. Ajde. Da vidimo šta je još ostalo. Ostali su, pa sad ovo. Seahawksi dočekuju Broncose za koji igra Russell Wilson. I dolazi u Seattle, na Lumen Field. Noć između ponedjeljka i utorka, 2 sata 15 minuta nakon ponoći. Mislim, Russell Wilson je najbolji quarterback koji igra za Seattle. Kraj priče. Da. Ja ne, pratim Seattle dugo, imali su neke ozbiljne generacije, ali Russell je najbolje što su oni draftovali ili napravili ili doveli na poziciji quarterbacka. Kako je biti bez Russella? Saznaće sada, kad imaju dva polupanca, Gina Smitha i Drew Locke. Već su saznali prošle sezone dok je on bio povređen. O da. I ove godine u predsezoni. Da. Znači, taj horor će morati da gledi u godinu tako dana. Ja verujem da su oni top 5 pik na draftu. Apsolutno. Ako ne i prvi pik. Bez obzira na neke talentovane igrače koje imaju i ono staro nemoj otpisivati Seattle,
Denver deluje kao ozbiljnija ekipa, Denver ima dosta dobrih igrača, ali quarterback je isto bio problem za Denver. Videli smo Denver... I to samo quarterback čini se. Tako je. Denver je, nije mogao da uđe u playoff godinama. I da je Russell tipa pred godinu dve sa ovim rosterom Denvera bio tu, sve bi bilo drugačije, ja verujem. Znači, oni su isto ovakva ekipa kao što su sad bili pre nego što je došao Peyton. Tako je. Došao Peyton, uđeš u playoff, bili najbolji napad u ligi, u tri godine osvojili jedan Super Bowl, bili u dva. Tako je. I baš od tog Seattle su bili pregaženi. Da, i znači, sad govorimo o jednom fenomenu, to nismo pomenuli, ali ajde, evo kratko, znači, poslednje dve sezone se desilo, eto, da su ekipe koje su domaćini Superbola igrali Superbol i osvojili. Ove sezone Arizona domaćin, ali ne pričam sad o Arizoni, sad pričam o drugom fenomenu, a to je dovedeš vrhunskog quarterbacka i osvojiš prvenstvo, osvojiš Superbol. Znači, Tampa sa Bradyjem, Ramsey sa Staffordom. Da. Sa Staffordom, izvini. Znači, sledeći su Broncosi sa Wilsonom, ako gledamo tu analogiju. I ovo sad možda nastaviš tu priču da je Denver zaista ekipa koja je samo falio jedan vrhunski quarterback. Pa da, pazi, malo me brine u Denveru što isto ovi playmakeri moraju da se dokažu. Mislim, kao i sa Peytonom, Demarius Thomas nije bio dokazan hvatač, dokazao se kad je došao Peyton, Decker takođe, mislim, jedino je Velker, tu bio da neko ime. Julius Thomas, seti se, imao vrhunsku karijeru kao tight end dok je Peyton bio tu. Mm-hmm. Running backovi, svi su prosperirali, oni sad imaju dvojicu brutalnih running backova, da ne znaš ni ko će da startuje, ali definitivno Denver ima respektabilnu ofanzivnu liniju, odbrana je tu jako dobra, birali su jako dobro na draftu, mnogo dobrih igrača na sve strane, da ih ne imenujem sve, radit ćemo utakmicu pa ćemo imati prilike, ali promena je mnogo, novi je trener i to treba reći da su i oni odlučili da krenu u novom smeru, daleko od tog old school pristupa stare škole, znači Zimmer, Vic Fangio i svi ti treneri, stari treneri, to sve mora da se zaboravi, mora da se krene u novom smeru, u ofanzivnom smeru. Još Billy i Pitt i da. To je to. Dobro, oni su drugačiji, oni su spremni na evoluciju, znači oni se menjaju i menjaju se na bolje, idu u korak sa promenom američkog futbola, futbol se menja svake godine, sve drugačije. Pogled pre 5 godina, pre 10 godina. Znači sad pre 10 godina da gledaš utakmicu i da se prebaciš samo na ovu koja je igrana prošle godine. Za 10 stvari bi se pitao, čekaj, šta je ovo, zašto ovo? Toliko nekih sitnih promjena pravila se izdešavalo. Svi su, igrači su ono zaštićeni, više novca i ono, nekako je sve lepršavije i laganije. Nekad je bilo mnogo više mržnje, znaš, bilo ono, imao si neki lični moment, a sad toga nema, sad su svi profesionalci igraju za kintu. I ono, bukvalno im je sve jedno. Baš to, postalo je biznis. Ali ja ne sumnjam da ovde Denver dobija. Inače, pre par podcasta sam pričao ovde kako, pošto Seattle u svom stadionu prodaje dresove Russella Wilsona za 50% popusta, sad, pošto im je ostalo mnogo, da. Ja rekao, trebalo bi da nabavimo neki i čovjek nam se javio i veliki respekt i pozdrav, jer ćemo da dobijemo jedan dres Russella Wilsona. Sjajno. I to ni zeleni dres. Da, sjajno. A samo da kažemo, evo i da završimo s tim priču, evo danas je osvanula vest gde je priča da Pete Carroll i Russell Wilson zapravo nisu bili u ljubavi poslednje dve godine, da je to jedan od razloga što su se rastali. Pa da, da ona sezona kad je trebao da bude MVP, no. I kad je gurao, sećamo se, do 7. 8. kola bio je apsolutni MVP i onda je došlo do promene taktike i do nekih stvari. Wilson je želeo MVP titulu, Pete je rekao to nije prioritet i tu je puklo. Evo sad izašlo na vidlo. Tako da ova utakmica onako sa iščekivanjem. Gledaj, nikad nije svejedno kad se vrati quarterback tamo na mesto gde igra. Imamo, pazi, u prvom kolu imamo dve takve situacije. Imamo Bakera, Mayfielda. Ajde da kažem, ovo su svi prenosi. Možemo da vidimo još jednom samo, Srki. Ako nije problem, još jednom grafika, sve utakmice koje možete pratiti u direktnom prenosu na kanalima Sport kluba. Znači, sve kreće Ramsey Billsi 2 časa 20 minuta nakon ponoći, pa onda Dolphins i Patriotsi i Bears i 49ersi od 19 časova. Dolphins i Pets gledate na Sport klubu 3, 49ersi i Bears na Sport klubu HD, na Sport klubu 3 od 22:25 Cardinalsi Chiefsi, u istom terminu na Sport klubu 2 Vikingsi i Packersi od 2 časa i 20 minuta u noći između nedelje i ponedeljka Cowboysi protiv Buccaneersa, na Sport klubu 1 i na istom kanalu u noći između ponedeljka i utorka gledamo duel Broncosa i Seahawksa. Eto, to je najava za utakmice koje možete pratiti u direktnom prenosu na kanalima Sport kluba, a mi ćemo ovako
u kratkim crtama ove ostale utakmice da prođemo koje su ostale. Čisto da damo neku prognozu, Baker Mayfield protiv Browns. Baker Mayfield protiv Brownsa, da, bit će to revenge utakmice i ja mislim da će Baker da dobije svoje Browns. Tako mi nešto se javlja. Nije nemoguće. Ravens i Jetsi? Ravens i Jetsi, apsolutno. Da li vidiš ove godine da će Lamar dobiti taj ugovor koji traži? Ja ne znam što, ja ti smo pričali, ja ne znam šta radi u Baltimoru, meni potpuno ne... Ti si rekao da ono kao da su se sve dogovorili, nego samo kao pravi priču za medije. Ali ako je tako, okej, okay. Ako nije, onda sprave veliku glupost, mislim, mora da bi ugovor. Ne znam što, ako je rekao da pred prvo kao šta je problem, mislim. I to ja mislim. Čekaj do nedelje. Da, ima vremena. Ima vremena. U nedelju popodne stiže ve. Saints i Falconsi. Saints i deluju dobro ove godine na papiru. Winston se vraća. Da. Nekako, mislim, svi su došao Jarvis Landry, Michael Thomas se vratio, draftovali su Olave, Tyron Matthew došao. Baš deluje onako. Da, Atlanta onako isto gleda da vidi da li će da igra sa novim quarterbackom ili će Mariota da bira sledeće godine. Da, Mariota pa da biraju sledeće godine prvog pika. Baš to. Steelers i Bengalsi. Opasna utakmica. Koja, nismo je ovde uvrstili, ali treba reći da ovo može da bude Trubisky starter. Na drugoj strani, zvanični šampion AFC-a. Ne znam. Stvarno, je veroš da Bengalsi mogu da uđu u playoff i da ponove dobru igru kao što su imali prošle godine? Znaš što, ja mislim da ne. Misliš da je ono bilo one and done? Da, nažalost, bojim se da će tu se neko povredi i da tu puca sve. Da. Eaglesi, Lionsi? Pa dobro, Eaglesi. Eaglesi su baš favoriti da osvoje istok. Da, nova ekipa, onako. AJ Brown došli, svi od onog tenka koji imaju u defensivne linije. Davisa, ono, strašno. Mogu baš da budu dobar tim, a uši su play-off. Pa znaš kako, evo, svi ih nekako guraju kao da će da osvoje istok. I ja isto. Ne vidim drugi scenarij. Da. Kolci, Texans, ajde da kažemo da su Kolci suviše dobri, došao Matt Ryan i dalje, ono, jaka odbrana. To će biti priča kao sa Philipsom, ista priča. Meni sa Riversom? A meni uopšte ne uliva poverenje, to mislim, ja ne znam što oni rade. Pa uopšte su play-off, čovječ. Mislim, bolje da su ostavili Vence po meni. Ma kak, Vence, nikako, nemoj, ne klevetaj. Jaguars i Commanders i... Fuh, Washington, ja nekako volim. Tu ti je Vence, eto, evo, ti ga meni sad, kažeš pobjeda. Ali volim Jaguars, ne, ja ne volim Vence, ja volim Jaguars. Dobro, da. Dobro, došao je Doug Pederson, novi trener, tako nova je, priča. Da. Volim, navijam ove sezone za Jaguars. Giants i Titans, tu je Dable, Titans i ono, manje... Ma Titans i kakvi Giants. Derrick Henry si ga vidio, nikad jače. Ma kakvi, Giants i ove sezone, bust, kakvi, ništa. Ne može njima pomogne ni Dable. Ništa, to ne znam što... Ne znam Raiders i Chargers i plus poena, realno. Da. Batit ćemo mi oko malo na Game Pass. Da, setimo se su oni igrali poslednju utakmicu prošle sezone, ono za play-off. Raiders je dobili ono na produžetak, tako da biće vatre. Da, pa to bi bilo to. Da. Mislim, u principu sve smo prošli i ono što ostaje jeste ono što smo čekali zapravo. Kada se završio Super Bowl, jeste bilo lepo draft, jeste bilo lepo gledati predsezonske utakmice, ali dajte ove koje znače nešto. 2 časa, 20 minuta, Ramsey, Bills, počinjemo.